Ivana, prvo da te pitamo kako si, porađaš se za dve nedelje? Ćao, super, trudno i debelo, ali hvala na pitanju. I dalje možeš da nosiš štikle, moram da primetim, svaka čast. Ne, iskreno, ja moram da priznam da ja nosim štikle isključivo zato što se plašim da svi pričaju kako ti stopalo poraste u trudnoći i ja mu ne dam da poraste, jer ja toliko cipela da izgubim i ne pada na pamet. Tako da ona, i ako hoće da raste, ja mu ne dam, ja štikle nosim, pa taman i suze pustila. Jako si aktivna trudnica, ni evo pred porođajem ne propuštaš modna dešavanja. Koliko ti je moda važna? Pa ja sam negde, da kažem, u tom svetu bila od kako sam bila mala pa sam porasla. Sad sam kao, eto, negde imam svoj neki stil, ali mislim da moda generalno je nešto što treba da se isprati, jer uvek da imaš nešto svoje i da ne pratiš slepo nešto što je najmodernije. A neka klasika, ja mislim da je ono što je najbolje da u svom životu, da kažemo, negde ispratimo. Tako da, a Patricija stvarno ima te neke klasične modele koje nema sad neka sezona, pa kao je za 5 godina ne mogu da nosim. Tako da, meni se lično to najviše sviđa. Vidimo da imaš jako skupocenu torbu. Za koji modni komad izdaš najviše novca? Da li su to prvo torbe? Pa, torbe u suštini, da kažemo, da, torba i cipela i sat je nešto što, da kažemo, te izdvaja da možeš onda da nosiš i majicu koja košta 500 dinara i da to uklopi da izgleda super, tako da, na primjer, eto, to bi bio neki komad koji bi možda bio, da kažemo, ajde, vredan da izgleda malo više.